Sirinka, Sirinička, Manuda dese, Živka, Sirinička. Prijatelji, dragi poštovaoci, lepe pisane reči književnog društva Zapis, pomaže Bog i dobrodošli na veče zavičajne poezije. Književno društvo Zapis povodom dana opštine Gornji Milanovac, koji je 23. aprila, a i ustanka drugog na Cveti koji se odigra u Takovu, svake godine organizuje ovo književno veče, a povodom ove večeri pre, dakle, organizovan je i književni konkurs za učenike osnovnih i srednjih škola za poeziju. Za poeziju i prozu na temu Moj zavičaj. Kao i do sad i ove godine, deca i škole su se baš dobro odazvale. Mi smo prezadovoljni kako sarađujemo sa našim školama, našim nastavnicima i pogotovo sa našom decom. Odlučili smo ove godine da pozovemo, ipak nismo mogli sve koji su učestvovali na konkursu, ali one koji su se posebno istakli, koji su dobili pohvale i one koji su dobili nagrade. Naravno, u svemu ovome pomaže nam naš kulturni centar sa kojim imamo izuzetnu saradnju, ali o tome ćemo kasnije, tome Raša, čini mi se, opominje, boji se da ne zaboravim, ali neću. Ove godine pesme naših gostiju, naših malih gostiju, đaka, ocjenjivala je milanovačka pesnikinja, zaista vrsna i poznata Milesa Ilić, pa da bi vi vidjeli ko je to ko je ocjenjivo, ja predlažem da Milesa prva izađe i kaže svoju pesmu. Oplenački snovi. Vinovo lis je trebljivo,
opasalo crkvu visoku, već grozdjem uz breg naleglu, to polu Bogu primaklo. Stišana zvona crkvena pod svodom čuvaju anđeli, ovde snivaju umorni u miru moji kraljevi. Preci im bili seljani, strništa šumama oteli, kuburom sanak čuvali od crnog đorđa lozili, visinom hrastove sramio, gromove glasom tišao, lepotom vile mamio da ga čuvaju od kora, a ne od kuma i roda. Šta si ti, devo, činila, Mario, majko Božija? Jesi li za milost molila i crno vino prolila kad unuk deda, dedu dariva mramornim hramom oplenca i spomen večni satvori vascelom rodu topoli i zornoj zorki kraljici od slavnog roda cetinskog? Kralja je sina rodila, a krunu nije nosila. Dremljivo lis je vinovo, okiti crkvu oplenca, pod njom je gol grožđe sazrelo, od njega vino spravljeno, s imenom kralja srpskoga. Levaju vinom grobove nemanjskog roda sinovi između belih ikona i grožđem kite oltare čuvaju usnule kraljeve. Mogli ste se uveriti da je predsjednik žirija vrlo ozbiljan i čovek i pesnik. Nama su na cveti i pred cveti i posle cveti naši preci zavetovali sve ovo što danas imamo, našu zemlju, naš jezik, naše pismo, našu veru, ovo gde živimo, ovo na koji, kako komuniciramo. Najmanje što možemo, to je da ih pamtimo, ako smo talentovani u njima, da pišemo ili da pevamo ili da slikamo ili uglavnom da ih ne zaboravimo. Milesa je to u svojoj pesmi odlično donela, a Dragan Vasić, pretpostavljam da i on će nam reći neku zavičajnu pesmu. Nismo mi loši domaćini, pa smo prvo rešili mi kao književno društvo da se predstavimo, ali to ima svoje razloge, posle ću vam pričati zašto. Izvoli, Dragan. Dobro večer svima. Sve vas pozdravljam i volim i radujem se da smo se okupili večeras, da se malo čujem. Bagrem se osuši. Moja radost ili moja tuga? Moja radost je li samo moja ili još neko dijeli je sa mnom? Moju tugu osjeća li neko? Da li druge muči tuga moja? U mom vrtu eno bagrem se osuši, a u gori breza lagano umire. Ugnezdi se tuga u mojoj duši, a suza za brezom iz oka namire. Zašto smo odlučili prvo da se predstave članovi književnog društva Zapis? Zato svake godine kada raspišemo ovaj konkurs, obnarodujemo i oglasimo da sva deca koja lepo pišu, koja su već odabrana da dođu ovde, mogu ako žele da postanu naši članovi. Tako smo krenuli, pa je u našem književnom društvu iznjedren jedan Lazar Bioraz, koji je danas student srpskog jezika i književnosti u Novom Sadu, važi za najboljeg mladog pesnika. Tako je i Aleksandar Alimpijević, tako je i naš mali Đorđe, koga ćete imati priliku da čujete, a nadam se da i među vama, deco, tako je i naša mala lepa Rudničanka, nek mi mahne, ne vid mi tu je, gimnazijalka, tako da da čujete otprilike, eto,
šta mi radimo, čime se bavimo, kako pišemo, pa da, ako poželite, slobodno da, da se izjasnite i postavite naši članovi. Mi želimo da ulažemo u mlade i da mladi jednog dana vrlo blisko preuzmu književno društvo, da nastave, da uz našu pomoć naravno da ga vode. A Dara Radojević, Hercegovka na Rudniku u Milanovcu, velika srpska pesnikinja, zaista rado viđena i slušana na svesrpskim prostorima. Znači, opet je možda reći. Evo, pošto sam ja Hercegovka, ja ću vam reći moju nostalgiju za Hercegovinom. Kako se ja promenim kad pređem Drinu? Kad pređem Drinu, ja uđem u svoje ime. Iz reke mi se i jekavica jeziku umiljava, zelenilo mi se ogrne prezime, bude se stare čežnje, svet što odavno spava. Sve novo što donesem, gubi se u njenoj peni. Tuđe, nakalemljeno, u oblaku iščezava, osjećam, stablo se širi, korenje diše u meni, diže se i uspravlja drvo mog zaborava. Kad pređem Drinu, setne po mene dolaze pesme. Same se roje pod čelom, vaskrsavaju prela, ječe mi brda od Gange, prostruje drhta i telom, pod veđom lebrčnika zaiskri zenica sela. A kad se vraćam, ćutim. Prate me voda i brda. Zelena ljubav ne sluti, šta mami suzu iz oka. To moj brat počinje pesmu, moj mitke žal za mladost. To gorštak jeca pesmom, Drino vodo, jesi li duboka, može li te pregazit djevojka. Svi mi volimo da se družimo, volimo poeziju i volimo mlade, ali nekako nemamo baš dovoljno vremena ili volje ili nečega. Negde zaškripa, onda se tu pojavi Radoš Marković koji obiđe sve škole u gradu i sve škole na teritoriji opštine Gornji Milanovac. Ako već ne može da ode, on zove telefonom i kaže pa vidi sa tom učiteljicom ili sa tim direktorom ili sa nekim, neka se pošalje da objavimo dečici, dečica su naša budućnost i to je jedan od razloga što mi prvo govorimo poeziju, da sve prvo ispričam, a onda da čujemo one koji dolaze i koji će biti veći pesnici nego što smo mi danas. A Rašo će... Ovo je da, aplauz za Radoša. A Radoš kakav je nesebičan, on će naravno pročitati i deo priče naše Marije Drašević, koja je takođe najmlađa među nama i ako ima najviše godina, ali je malo reuma neka stisla pa nije mogla da dođe, ali to ne znači da nećemo da čujemo nešto od onoga što naša Mara piše. Izvoli Raša. Došao je čovek. Ilija je tu, naravno. Podržava i književno društvo Zapis i sve mlade. I za Iliju. Pa evo jednog odlomka iz priče Poduši živom dragom. Logor je jednog jutra osvanuo bez stražara, a logoraši su mogli da idu svojim kućama. Svuda je vladao nered i dezorganizacija. Svi su želeli što pre da napuste Nemačku. Dragomir krenuo vozom prema jugu. Često je presedao i satima čekao sledeći voz. Da bi što pre stigao u Srbiju, išao je i peške. Posle više nedelja stigao je u Beograd. Uputiše ga na železničku stanicu. Seo je u voz. Nije mogao da veruje da je u Srbiji. Put do Gornjeg Milanovca prevalio je malo peške, malo vozom i stiže u svoj grad. Na stanici su se tiskali vojnici i malobrojni civili. Svi su negde žurili. Niko na njega nije obraćao pažnju. Grad mu se učini nekako mali.
Dok išao ka svom selu, voljenoj Lunjevici, razirala ga je neizvesnost. Šta je sa braćom i ostalima u porodici, koli se vratio kući. Kad je ugledao Vujan, srce mu je brže zaigralo. Grabio je uz brdo i već su se pojavljivale prve kuće. Pod nogama je škripao sneg, ali mu nije bilo hladno. U sumrak stiže pred svoju kuću i kroz mali prozor vide prigušeno svetlo. Znači, tu su. Počeo je da drhti od uzbuđenja kad je zakucao na vrata. Neko mu ih otvori, ali ga ne prepoznade. Koraknu preko praga. Oko sofre sedelo je nekoliko ljudi, a žene su prinosile hranu. Gledali su ga zaprepašćeno, kao da je u kuću ušla utvara. Posle kratkog vremena nekoga jedva čujno upita. Otkud ti, Dragomire? Kako otkuda? Iz nemačkog logora, odgovori Dragomir grtavim glasom. Mnogi naši su se odavno vratili, a i tvoja braća. Tebe nije bilo, pa smo ti mi danas izdali podušje, govorio je isti glas. Ja sam baš Dragomir, nisam mogao brže doći, daleko je Nemačka. Zar me ne poznajete? Dobro ste uradili što ste mi priredili ovakav doček. Mnogi se neće vratiti. Dajte da popijemo za njihovu dušu. Prisutni se pribraše i poče grljenje, a majka ga pozdravi sa dobro došao sine. Evo to je odlomak iz te priče. Samo da napomenem da se to radi o ocu našega slikara, Ilije. Prijatelja Ilije Drašovića. Dragomir je... Dragomir je, ne znam, stigao u svoju zemlju, evo moja jedna pesma, Zemlja moja. I samo jedna reč. A on je bio 14. dete u moje babi. Zemljo moja, postojana vekovima, ovenčana slavom, okićena cvetovima, prepuna blagom, na udaru vetrovima, opstaješ hrabro, ponos svetovima. Zemljo moja, najlepša na svetu, leptirima draga, pticama u letu, čuvam te u srcu kao zemlju svetu i najlepše želje moje misli pletu. Zemljo moja, svetlo i sunca i lune, o tebi se otibaju i carstva i krune. I niko mi objasniti ne ume zašto te neko ljubi, a neko pljune. Poslednji razlog zašto smo prvo mi domaćini odlučili da govorimo svoje pesme, zato što je Rašo tako razdvojio pohvale, nagrade, gimnazijalce od osnovaca, da ne sme da se kvari redor, ako kako je on rekao, tako će da bude. Još ćemo čuti našu Živanku Vasić, koja je onako najbolji prelaz, jer ona piše za decu, i to za decu malu u osnovnim školama, i deca je jako vole. Inače je po profesiji i učiteljica, pa nije ni čudo što je deca vole. Izvoli, Živanka. Čemernica. Mi imamo reku, zovu je Čemernica, kroz polja protiče, nije miljenica. Ime joj je čudno, sve to ljudi znaju, nije ona jedina rečica u kraju. Imamo i dičinu, ponos povrtara, na njoj nekad beše vodenica stara. Čemernica čista sa planine teče, fabrika je prlja skoro svako večer.
Reka nije kriva što uredna nije, iz fabrike se u nju prah i boja slije. Dobri ljudi, stanite, pomozite reci, očistite obale, pokažite deci. Pokažite te deci kako se to radi, ko reke zagadi, umire od gladi. Da mislite da je protekcija mi je prva na spisku Ana Jeremić, osnovna škola Ivo Andrić Branjanin. Da li je Ana došla? Ja, meni se čini da je nisam vidjela, ne znam prosto zašto, kako je to moglo da se desi. Nisam sigurna, pošto su se neka deca javila ovdje da su došla, neka nisu, ja ću prozivati, pa ko je došao da dođe ovdje da pročita svoju pesmu, a Rašo je spremio zahvalnice, ovu Zanu ću ja uzeti, nema problema. Dakle, Kristina Jeremić, osnovna škola Sveti Sava, Gornji Milanovac. Evo je naša Kristina, pesma se zove Moje selo Ljutovnica. Izvoli, izaberi mikrofon koji ti po visini, evo ovaj ti, mislim, baš lepo odgovara po visini. Moje selo Ljutovnica. Pokraj Milanovca, blizu pruge, leži selo imena Ljutovnica. Kroz to selo čuveni voz Ćire je vozio svoje zahuktale i brze točke. Malo selo, ali u njemu velika čast je biti. Nekada prolazili su karavani, a iz njih pivski se pozdrav. Malo selo, ali u njemu velika čast je biti. U tom selu svaka baka na pragu čeka svoje unuče. Zimi velike livade pokrivene snegom čekaju decu. A u proleće ptice pred kuću donose prve glasnike proleća, mace.
Leti pšenična livada žute se od sreće, a na jesen pokislo lišće čeka decu da gaze po njim. Malo selo, ali u njemu velika čast je biti. Bravo, Kristina, nešto si napisala lepu pesmu, nego si je lepo i pročitala i to je jako bitno. Dakle, ne znam da li sam rekla, ovo su deca koje su dobila pohvale, izdvojena već među onima koji su poslali na naš konkurs. Sljedeća je Milena Brković, osnovna škola Ivo Andrić Pranjani, izdvojeno deljenje u Brezni, a pesma je Moj zavičaj. Izvolim, Milena. Na padinama suobara skriva se taj divni kraj. U njemu je mnogo lepota, poznat po krompiru znaju. Selo moje, pravi raj. Izvorište sve to ima, poznato je to baš svima. Zelene livade i pašnjaci, pravi su te očinski ukrasi. Na sred ovog sela školica je mala. Nju krasi dečja graja. Dva junaka behu iz ovoga sela. Svi se njima ponose i hode uzdignuta čela. Potočić bistri veselo žubori, a dečja se igra po poljima ori. Ko je bio jednom u Teočinu, shvatit će da je to sve tako kao što je Milena napisala. A Isidora Pavlović nam dolazi iz osnovne škole Kralj Aleksandar. Pesma Zavičaj. Izvoli, Isidora. Zavičaj. Zavičaju, o moj Mio, nikad lepši nisi bio. Livada je puna cveća i rascvetalog drveća. Uz put se širi miris ljubičica. A proleti ponekad i neka ptica, šuma hrasta, samo što lista, a na grani se može... Šuma hrasta, samo što lista, a na grani se može sresti veverica. Trava ima sve više drugara, tu družinu tokom dana krasi dečija graja. Ponegde se čuje cvrkut ptica koje krasi čari zavičaja. Kroz moj zavičaj protiče reka Gruža, kao da nam ovu poruku pruža. Zavičaj je svako bio u kome si se rodio i svoje snove snio. Bravo Isidora, sada Anđela Radević, osnovna škola Desanka Maksimović, a pesma Zavičaj. Svi su dali ime Zavičaj, ali je takva bila tema, ali su Zavičaj različiti, pa je Zavičaj i pesme također. Izvoli. Zavičaj. Zavičaj je druže stari. Sjećaš se kako smo se u tebi bezbrižno igrali. Nismo mogli ni naslutiti šta će dalje s nama biti. Morali smo od te poći u netamne tužne noći. Sjećaš se kako šumi zrelo žito, sjećaš se kako svitac njivu obilazi tiho. Čekala sam proleće da grane, nježna lastavica na moj prozor da osvane. Kad prohujaš oni dani, bezbrižan djetinstvo obase. I sad čekam proleće i laste i pitam se s tugom da li kao nekad i tamo žito i trava raste. Baš lepo, Anđela. Sada Milica Đorđević, također iz osnovne škole Desanka Maksimović, i njena se pesma zove Zavičaj. Izvoli, Milice. Zavičaj. Zavičaju moj, mili, drag. O tebi sam sačuvala trag. Utisnula ga u srce svoje, da se uvek setim zemlje svoje. Sve što imam, ti si mi dao. I za tebe se molim neprestano. Molim se za bolje dane, da zavičaju moj i tebi svane. Molim se za trunku sreće, da nam krene i kada nas neće. U tebi sam našla utočište svoje, našla svoju sreću, a misli se roje. Zavičaju moj, u tebi je spas, porodica moja daje tebi glas.
Štiti nas i čuvaj kao i mi tebe. Štiti naše srce od boli i zebnje. U tuđini nekad, ako budem bila, iz grudi te nikad ne bih otkinula. Nosila bih te svuda i hvalila se svima, jer takav zavičaj ne može svaka da ima. Moje srce užurbano bije, kad zastava mog zavičaja se vije. Lepo, još jedna pohvaljena pesma i još jedna devojčica iz osnovne škole Desanka Maksimović, to je Aleksandra Paunović i njena pesma se zove Moj zavičaj. Divno je što su deca ove pesme napisala, ali divno što su i došli ovdje da pročitaju i sa nama podele. Izvolite. Živim u jednom brdovitom kraju. Taj kraj svi dobro znaju. Svi znaju koja se bitka bila, tu se sloboda srpska krila. To je naša znamenito srpska, tu je poražena vojska turska. Uspomene na ustanak hrast čuva, nikakav vetar njega neće da oduva. Takovo naše svi dobro znaju i oni što ne žive u našem kraju. Dva veka tu spomenik stoji, u Srbiji se niko duraka ne boji. Naša pesnikinja Mila Selić odlučio ovako da ove godine, pošto je bilo mnogo dobrih radova, nismo mogli da dodelimo samo jednu, prvu, drugu i treću, nego ovako, bit će tri treće, dve druge i jedna prva nagrada. Prosto je tako bilo. To sam mislila da ostavim za kraj, ali moram da kažem sad, pošto se bojim da će neko dete da ode. Svi vi koji ste pisali o svom zavičaju duboko osjećate sve ono o čemu smo već pričali danas i volite svoj zavičaj, svoje pretke i Društvo srpskih domaćina je odlučilo da vas nagradi jednim izletom na Tekeriš gde će na preobraženje 19. avgusta biti održan istorijski čas gde ćete krenuti iz Milanovca i družiti se na Tekerišu, samo da ostavite svoje brojeve telefona, jer je tada raspust, ko bude mogao, ako ne bude slučajno neko na moru ili šta ja znam, ostavite brojeve telefona da možemo da vas obavestimo.
Eto, to je jedno iznenađenje i to je nagrada za sve vas koji ste večeras ovdje nagrađeni i pohvaljeni. Važi i za pjevačice. Dakle, treća nagrada, to je za učenike osnovnih škola. Dakle, Marija Mirković, osnovna škola Ivo Andrić Pranjan i pesma Ja sam večiti putnik. Da li je Marija došla? Marija je četvrti razred, nije došla, ali ćemo joj poneti šta da radimo. On je Radoš je rekao posebno, pošto je tako mala, da pomenem da je četvrti razred. Također treća nagrada, Mihajlo Đurović, osnovna škola Sveti Sava, Gornji Milanovac, pesma Moje selo. Evo ga, naš Mihajlo. Desanka Maksimović i pesma Zavičaj. Da li je Emilija tu? Nije. Dobro, neko će uzeti, jel tako njemu? Dobro. E sada prelazimo na drugo nagrađene osnovce. Druga nagrada, Nevena Đoković, osnovna škola Kralj Aleksandar, pesma Zavičaj u srcu mom. Evo je Nevena, ona je došla u zadnjem sekundu, ali je došla. Bravo. Zavičaj u mom srcu. Kada se smeješ i kada plačeš, kada trčiš i kada skačeš, zavičaj ti ruku pružim i čvrsto te on drži. Da odaš ne da ti lepota, ni pogled koji pruža se kroz gaj. Šta je bilo? Ne plaši se, nije kraj. Kroz šumu bistra reka teče, tuda prolazim svako veče. Kada mi ljubav ne da mira i kada me neki dečak dira, zavičaj je mesto koje me teši i koje ume lako da me nasmiješi. U toplo letnje veče, kada sunce više ne peče, čuje se cvrkut raznih ptica koji razveseli svačija lica. Kada sunce za goru zađe i mjesec na nebo izađe, deca se u čudu nađu jer ne mogu da se snađu. Svici im pokazuju put ka kući, gdje ih čekaju kolači vrući. Kroz kuću se pruža miris kolača, koje baka s ljubavlju pravi. U kolačima ima voća, jer je važno da budemo zdravi. Zavičaj je najlepše mjesto, lepše nego kraljev presto. Zavičaj ti pruža sve što ti treba i zato ga voli do neba. Bravo, Nevena. Nevena nije bila tu, nije čula kad sam rekla. Jel slušaš? Ne znam da li si čula Društvo srpskih domaćina za sve ove pohvaljenu i nagrađenu decu na Preobraženje 19. augusta organizuje izlet na Tekeriš, gdje će biti organizovan istorijski čas. Znači, bit će organizovan autobus, tamo će biti ručak, doduše posni, jer je post, ali nešto će biti, tako da se družimo na Tekerišu, a posle da se vratimo na večer kod Česme, naše tu u centar, i jedno lepo istorijsko-poetsko druženje. Drugu nagradu je osvojila, podelila sa Nevenom, Iva Matijević iz osnovne škole Kralj Aleksandar, također pesma Zavičaj, izvoli Iva.
kao ptica raširim krila i poletim. Što više vidim, to više znam, a na krilima da ponesem sećanje na ovaj dan. Na miris sena i žubor vode, na huk planine ili pčela roj, na beli bagrem što u proleće okiti zaviče moj. Srce se moje nadima srećom, gledajući brda zelena sva. Zavičaju, moj mili dome, u sebi nosim te zauvek ja. Dok sunce sija, dok rijeke teku, sa stare crkve dok čujem zvon, zavičaju, moj topli dome, bit ćeš u srcu mom. Žiri je odlučio da prvu nagradu ne dodeli. Ali smo se ipak predomislili pa smo... Mileza je insistirala i rekla ipak mora da bude Đorđe Vujanić. Osnovno škole Imanović Kranja. Moram i da kažem da je Đorđe najmlađi član književnog društva Zapisa i najmlađi član društva srpskih domaćina. Vidite kakav je domaćin. A inače mu je prvu zbirku pesama objavila eparhija Dabrovsko-Bosanska, zove se Na ramenima predaka, tako da zaista nije slučajno što je Đorđe osvojio prvu nagradu, da ne pomislite da je neka privilegija ili nešto slično, nije zaista, čućete kako Đorđe peva o svom zavičaju i kako piše. Izvoli Đorđe. Zavičaj. Iza podanelih crepova sunce pomalja svoje zrake i plete zlatne ograde. Okrutni jutarnji vetar rasipa polen sa cveća, dok se ptice pesmom slade. Probudila se priroda i zavičaj protrljao kao oči čemernicu i dičinu. Cvetovi se ponovo rađaju, a sunce je odavno pokazalo svoju visinu. Visoke jele paraju nebom, iz kojeg se izliva stopljeno sunce i proliva na vis gde raste bor. Sutom piskajim glasom stupa na nebo, kao razliveno mastilo iz pera, poziva mesec i zvezde na spor. Galić i Carević je šapuću tajne, dok Širkovci ćute ko zaliveni, a Vaskova glavica duboko hrče. San se svakome uvlači u nozdrve, tako da poslednje zaspe, visoke granate smrče. Ujutru kod Štuniće umiva čemernica, dok ih brezna po strani gleda, a krst se izdigo visoko gore. Suva pećina je zinula i na Suvoboru posmatra rasutih sela more. Moj zavičaj je mesto lepote, u njemu su divne večeri, a još divnije i krasnije zora. U srcu je sve najlepše, a moj zavičaj je srce Suvobora. Bravo! Da napomenem da prve nagrade koje se dodeljuju večeras, to je poklon Muzeja rudničko-taborskog kraja i knjige su Život i delo Dragiše Vasića, našeg poznatog Milanovčanina. Evo i meni je drago da dodelim ovu nagradu prvu ovom krasnom delu. Izvolim. Posle svega ovog što smo čuli od ovog velikog pesnika, Deda Ilija želi da naslika jednu sliku koja će se zvati Zavičaj, a on će izabrati gde će to da bude, da li Brezna, Koštunići ili neko drugo mesto. Ne damo te zemljo nemanjića, obilića, braće Jugovića, ne damo te zemljo nemanjića, obilića.
nas i kod naših srednjoškolaca. Pošto kad krenu deca u srednju školu, ako stvarno tad se već izvrši neka selekcija, hoće li biti pesnici, pisci ili neće, tako da ih neki krenu za drugim interesovanjima u životu, a neki nastave da pišu. Drugu nagradu, treću nismo delili, drugu nagradu osvojila je Kristina Majstorović, učenica gimnazije Takovski ustanak, pesmom Zavičaj. Izvoli Kristina. Svi smo mi samo prolaznici na svijetu ovom. Svi se rodismo i nađo smo u zavičaju novom. Zavičaju moj, kolevko što si me odljuljala. Zavičaju lepi, divno ti stoji haljine kroj. Tek rođenu donese me mama na vrata kuće moje i tiho prošaputa. Ovo je tvoj dom i prelepi zavičaj, zlato moje. U njemu sam prohodala, izgovorila prve reči, legala i budila se. Ponekad čak i hvalila i čudila se. Mami me miris cvijeća i šljive rodne, trave zelene i njive blagorodne. Neka ostanu miris i ovi na nekom lepšem mestu skriveni. Neka ostanu duše naše u placu zavičaja domovine jedine. Onde gde padaju noći i gde sviću zore, gde je duša velika kao more, tu je zavičaj moj, tu se krije njegov tajni broj. Prvu nagradu je osvojila Aleksandra Sretenović, učenica gimnazija, pesmom Srbija. Aleksandru znamo odavno i hvalimo se tim da je Aleksandra naš član još sa rudnika iz osnovne škole i mislimo da će jako dugo da bude uz nas i kad ode na studije kao što je i Lazar, da neće da okrene glavu od nas. Izvoli. Srbija. Ova zemlja je široka ko zna koliko metara. Ova zemlja je duga ko zna koliko milja. Ovo je zemlja plavog neba, vinograda i procvetalih šljiva. Ovo je zemlja onih što se ne plaše ustanka, ni ratova, ani večitog mraka. Ovo je država Karađorđa i Hajduk Stanka. Ovo je država onih pravih, istinskih junaka. Ovo je zemlja za koju se bune vode i država za koju sunce jedino i sija. Ovde se živi zarad slobode, ovo je Srbija. Naš akademski slikar Ilija Drašović rekao je da će sliku dobiti i naša Aleksandra. Đorđe i Aleksandra će moći zidove svojih soba ili kuća da ukrasi. Ja imam Milinu sliku i mnogo mi je draga. Sada je preostalo još da dodelimo dve nagrade za dva prozna rada. Atanasije Brajović, osnovna škola Ivo Andrić Pranjani, odeljenje u Brezni, nije mogao da dođe, ali će ga poneti, ne znam zašto su ovi moji Pranjanci, morat ću da ih iskritikujem, mora da im Radoš nije na vreme, mora da je do Radoša, ne može biti do Pranjanaca. I moram da ovo posebno naglasim, prvu nagradu osvojila je Staša Popović, osnovna škola Sveti Sava, Gornji Milanovac, priča nosi ime kada se sretnu put i hrast, a predsjednica našeg žirija, Milesa Ilić, kaže da je plakala dok je priču čitala. Milesa nije baš lako rasplakati, što znači da zaista priča zaslužuje posebnu pažnju, a Milesa će joj posle i svoju knjigu pokloniti. Kada se sretnu put i hrast, znaš li onaj osjećaj kada se ljudi raduju što će da te vide? Kada osjetiš toplinu oko srca, čudesnu snagu, zajedništvo, zvuk i melodiju takovaca, moje lepe šumadije. Ja znam kakav je to osjećaj.
Imam veliku čast da se oko mene skupljaju mala deca, momci i devojke. Pa i bake ponekad sednu u hlad moje guste krošnje da pričaju. Sada, dok sam ovako mlad, dok su mi grane čvrste i dok mi kora nije ispucala, mnogi se skupljaju oko mene. Divno je to. Pokrijem ih svojim širokom rukom, skupim u sebe, ugrajem kad treba. Ali godine prolaze. Video sam mnoga vesela i mnoga tužna lica. Video sam mnoge osmehe, poljupce, suze. Možda to neću gledati još dugo. Sada, posle dosta godina, kada su mi grane izlomljene i kora ispucala, shvatam da sam dosta video. Video bol, tugu srpskog seljaka, ogromna trud za opstanak na svojoj zemlji. Video sam vojske i srpske junake sa pokličima i nadom, dostojanstvene i hrabre. Sokolio sam ih i ljubav im nesebično pružio. Jednog jutra ptice su mi rekle lošu vest, ali ta veza mene nije bila tako loša. Saznao sam da ću biti posečen. Ovde, gde ja stojim, doći će veliki i novi autoput. Ptice su mi rekle da treba da se bunim i da će se one buditi. Rekao sam da neću. Zašto da se bunim? Sada je na mene red da budem hrabar. Hej, pa ja ne želim da zaustavim napredovanje ovog našeg sveta. Uzviknuo sam. Dosta sam već video. Dosta priča mi je ispričano i dosta tajni mi je otkriveno. Umoran sam od svega. Nisam više mlad. Posjećite me. Ja to želim. Odlučno sam rekao. Posle nekoliko dana čovjek sa testerom je došao. Ubrzo će od mene ostati samo panjevi. Ali shvatio sam da će put veoma pomoći našem svetu. Jer put ne spaja samo dva grada ili dve države. Put spaja dva sveta, dva života, dve vere. Put ti pomaže da pređeš granicu između Boga i ljudi, između dobra i zla. Zato sam srećan što ću biti posečen. Srećan sam što smo se sreli. S Bogom, lepe ptice. Nedostaje će mi da slušam vaše radosne pesme i vaše priče. S Bogom, sunce. Ti ćeš mi najviše nedostajati. Nikad me više nećeš ogrejati. S Bogom, deco. Nedostaje će mi vaše igre i vaši umilni glasovi. S Bogom svima, rekao je hrast i zaspao. Od tada se više nije budio, samo mrak, mrak i mrak. A onda, posle 4 godine zračak svetlosti, nova nada, novi mladari hrasta i novi početak. Bravo. A naš Ilija je rekao da će i Staša dobiti njegovu sliku, tako da molim i za Iliju jedan aplauz. Hvala na tolikoj podršci, Ilija. A večerašnja muzička podrška bile su nam ovako redom. Jana Stolica. Ustavite i zahvalnicu. Ova lepa mala curica zove se Milica Vujanić. I Lenka Vujanić. Inače, učenice osnovne škole Ivo Andrić u Pranjanima. Odakle bi bile? Milica ide u izvojeno odeljenje u Srezojevcima. Lenka u Brezni, a Jana u Pranjane. Inače su i ove dve veće učenice muzičke škole. Lenka će od ove godine. Tako sad će da nam otpeva još nešto. A sad da sveti zajedno. Usnila je dubok sam sa Kosova rada, pa se svome vinogradom u naručju jada, pa se svome vinogradom u naručju jada. Hej, dragi, dragi, požurove
širom Šumadije. Kad zatalasa Šumadija gorovita i zamiriše zemlja na zrela žita, a pesma se žetelačka poljem ne razlegne, ljuti me bol u grudima stegne, na oči navre biserna reka i dođe mi da ko dete ucveljeno grcam. U misli prizivam gospoda lik i pesmom krotim nemire srca da ne pusti krik. Kome gore, kome vode moj rode, kome polja zru zlato, zašto nam je sve bogatstvo dato kad nebesa grcaju nad nama i krvave suze liju sa svete ikone. Za kim plače ona na zidu i dalje, nas je sve manje, Srba je sve manje. Uzalud poručuju hilandarska nagorala zvona da čuvamo ovo sveto od iskona. Nad našim usudom i gospod uzdiše, jer prazna kolevka među Srbljom se njiše. Nije to kiša što nam zemlju mije, te beričet plodi širom Šumadije. To neprosušno plašču rad našeg udesa nad nemoćnim narodom presveta nebesa. Moje ime je Ljiljana Bravović, hvala vam puno na ovoj divnoj večeri. Pozivam svu decu da ovdje pored svojeg imena upišu brojeve telefona da bismo mogli da ih pozovemo na izlet, na tekeriš, da se dogovorimo oko svega i da napravimo jednu zajedničku fotografiju da ostane uspomena na ovo druženje i ovo veče. Hvala svima puno, dođite da se fotografišemo. I da ne zaboravim da vam kažem, umalo da zaboravim, u nedjelju na prvi Vaskrs u 15 časova u Srezojevcima prvi dječji sabor. Ako ste u prilici, dođite u Srezojevce po škole, birat ćemo najlepše našarano jaje, najtvrđe jaje i najbrže jaje. Da pevamo, da recitujemo i da se družimo.